Gospodine Vučkoviću, čestitam stvarno na izuzetnim rezultatima teniskog kluba Spartak već nekoliko godina zadnjih, a naravno znam i te tradicija duga decenijama unazad. U čemu je tajna uspeha Spartaka? Koji su sve to faktori koji su ovako uticali na taj kvalitet? Pa, pre svega da krenemo od toga da, nažalost, nedavno je preminuo naš najbolji takmičar i sportista do sada, jedan od najboljih sportista Vojvodine i ove države, to je Nikola Špejar. I rezultati i te generacije, generacije posle njih su nas na neki način obavezali da probamo da ponovimo te uspehe i da probamo da na tom njihovom putu koji su nas zacrtali i mi nešto ostvarimo. Jer u odnosu na sve ove teške uslove kojima živimo, i ekonomske, i da ne pričamo o samo tome sada, jer nije vreme, jel tako, smo pokušali da uradimo nešto, da se trgnemo, da izvadimo taj kamen iz blata i napravili smo jedno rukovodstvo koje je za sebi uzelo zadatak da toj deci obezbedi uslove koliko normalno može, a ne samo da kukamo na postojeće stanje, nego da probamo da se svi zajedno trgnemo i da idemo dalje. Da, svi rezultati su postignuti u ovakvim okolnostima. Ovo je peta sezona da smo mi ne samo na nivou Vojvodine, nego ubedljivo u državi najbolji klub i što se tiče pojedinačnih prvenstava države i što se tiče kolektivnih prvenstava države, a boga mi smo čak još, kad kažemo, uslovi u infrastrukturu da su uložili. Pored 12 terena koje smo imali, mi smo još dva nova napravili, imamo ukupno 4 pokrivena terena. Ozbiljno se radi sa decom u takmičarskom pogonu, mislim da ubedljivo najviše imamo u državi igrača i onda iz kvantitete izađe i kvalitet. Tako da postoji jedna obostrana dobra volja i dece da rade, na to im hvala, ne bi se ovo osvajali. A i kažem, mi smo iz rukovodstva se odlučili da se zaista upregnemo i da ono što možemo pomognemo. Imate li podršku grada Subotice? Podrška grada se uglavnom koncentriše, što normalno nije nebitno i hvala im na tome, koncentriše se na ta dva velika turnira koje imamo, a to su ETA do 14 godina za dečake i devojčice. Memorial Jovana Kukara sa našeg pokojnog predsednika i imamo Futures turniri su, vi znate, profesionalni turniri koji su do ove godine bili $10.000 nagradni fond, od ove godine 15.000 i bez pomoći grada gde su oni povećali svoju donaciju prema kluba za taj turnir, mi ne bi uspeli da održimo taj turnir. Tako da normalno da u sadejstvu sa gradom i funkcionišemo i radimo. Da, meni se takođe dopalo što deca iz Spartaka učestvuju i na svim turnirima i vojvođanskim ovde u Vojvodini, odazovu se uvek, iako možda imaju neki put i rang, kako bih rekao, i dosta viši od nekog proseka, ali mislim da to isto govori o nekom odnosu kluba i prema savezu. Da se našalim, pa mi smo pre svega lale. Normalno da prvaci države nekad i nemaju interesa da igraju neke turnire na nivou Vojvodine i zbog bodova i zbog ranga. Da su favoriti ubedljivi možda. Ali normalno ovako, nemaju neke međunarodne obaveze, jer ipak su međunarodni turniri, vi znate, nažalost, taj tenis je surov i pogotovo deca koji izađu 14 godina, ako se ne dokažu na međunarodnom polju, onda jednostavno dolazi do jednog zastoja u karijeri. Da. A dakle, ako nema neki međunarodni, oni imaju na neki način i moralnu, a i ljudsku i sportsku, a i klubsku obavezu da pre svega igraju na turnirima Vojvodine. Hvala vam i želim da i sledeće godine, ne samo ova 2018. nego da se nastavi trend stvarno visokog kvaliteta i da eto predvodite i da drugima pružate primer kako može da se organizuje. Hvala i vama što poklanjate pažnju ovoj deci, njima to puno znači za vetar u leđa. Drago mi je.